Ja sam Anastasija Rakić, učenica trećeg razreda gimnazije trigonomatematičkog smera u Kruševcu i osvojila sam treće mesto na republičkom takmičenju iz fizike u prvoj godini. Pošto sam odrasla na selu, uvek sam bila u bliskom kontaktu sa prirodom i svim njenim misterijama. Hodala sam po rosnoj travi, mazila sam mačke i osetila puckretanje elektriciteta kojem se i Tesla toliko divio. I zapitala sam se zašto. Čak sam u jedno vrijeme htjela postanem astronaut, da istražim to ništavilo između zvezda, šta se krije tu. Uvijek sam imala afiniteta prema nauci. Još u osnovnoj školi išla sam na razne sekcije, ali prisustvovala i dodatnim časovima koji su održavali nastavnici. I isprobavala sam se u raznim takmičenjima iz matematike, fizike, hemije, biologije, gramatike srpskog jezika i istorije. Osvajala sam prevod kuga treće mesto na opštinskim okružnim takmičenjima i prisustvovala sam republičkim takmičenjima iz fizike u 7. i 8. razredu, gde sam osvajala u 7. razredu treće mesto i u 7. razredu također na republičkoj iz biologije. Tako da sam razvila jednu veliku ljubav prema prirodnim naukama i matematici, tako da sam se na kraju 8. odlučila da upišem prirodno-matematički smer u gimnaziji, tako da bi imala priliku da se i dalje takmičim i izučavam sve te predmete koje volim, ali i najviše fiziku. U odnosu na osnovnu školu, srednja škola je bila dosta zahtevnija, ali sa pravom radnom navikom koju sam stekla u osnovnoj, uspela sam da izguram i da prebrodim sve prepreke. Nastavila sam da se takmičim iz fizike i matematike, ali sam više uspeha imala na takmičenjima iz fizike. U osnovnoj školi je to bilo više rada u školi, dok u srednjoj sam ja mogla da se posvetim kući više pažnju mom samostalnom radu. Ali također imala sam veliku podršku i profesora, naravno i drugara koji su uvijek bili tu spremni da mi pomognu, ali i delili taj takmičarski duh sa mnom. Posle prolaza na opštinsko takmičenje krenule su bitnije i zahtevnije pripreme uz pomoć mog profesora Ivana Zornića. On mi je pokazao na što treba da obratim pažnju i dodatne zadatke, kako se rade, koji je princip, kako trebamo mi da razmišljamo da bi došli do rješenja. Samo takmičenje je bilo odraženo u Valjevu i imali smo dugačak put da prebrodimo pre nego što smo samo stigli, ali uspeli smo da se spremimo i odmorimo do samo takmičenja. Takmičenje je trajalo 4 sata i sastojalo se od 5 računskih zadataka koji su bili veoma kreativni i složeno napravljeni. Nakon što je istoklo pola vremena, a ja uradila samo 3 zadataka, uhvatila me prva mala trema, ali uspela sam da se smirim i da nastavim da rešavam. U slučaju, posle nekog vremena ja sam shvatila kako se taj zadatak radi i bila sam mnogo srećna i ponosna. Nakon završetka takmičenja bili smo svi veoma olakšani, ali usledio je jedan neizvesan period u kojem smo mi svi očekivali rezultate, nadali se najboljem. I na kraju dana, kada su konačno rezultati stigli, bila sam toliko iznenađena kada sam videla moje ime na vrhu liste sa tim brojem poena. Odmah sam naravno javila mom profesoru, koji nažalost nije bio tu sa nama, i porodici, koji su se iznenadili, ali iščekivali te rezultate. Naravno, nisam u mom životu zanemarila ni sport, kako treba da se održi jedna ravnoteža. Isprobavila sam se i u rukometu i stolnom tenisu. U slobodno vrijeme volim da crtam i uživam veoma u tome. I veliki sam ljubitelj knjiga i literature. Kako sam u trećoj godini gimnazije, počela sam da razmišljam šta ću dalje. Nastavila sam da se takmičim iz matematike i iz fizike. I odlučila sam da ću verovatno da mi je prva želja da upišem elektrotehnički fakultet u Beogradu. Veliku podršku su mi pružili pre svega profesori, porodica, prijatelji i ovom prilikom bih htjela da se zahvalim njima, svakom ko me naučilo bilo čemu u životu i ko me izveo na ovaj pravi put. Ja sam David Đurđević iz prve tehničke škole iz Kruševca, treći razred, smer mašinski tehničar za kompjuterstvo konstruisanje, odeljenje 3.5.
Ja sam Savić Aleksa, također učenik prve tehničke škole u Kruševcu, odeljenje 3.5, bavim se robotikom. A moram da priznam na početku da baš i nije bio lak odabir ove škole, sam se dvumio, ni sam nisam bio sasvim šta hoću i šta želim, htio sam više škola, nisam, htio sam nešto oko IT tehnologije, nisam znao baš da ću u ovoj školi to moći da pronađem, mislio sam da li gimnazija, da li nešto oko ekonomske. I na kraju, uz pomoć nekih profesionalnih, pošto bio sam na neka stručna usavršavljena i na neke gde su moji, radio sam majku testove i neke svoje osobine i zaključio sam da bi bilo dobro da upišem ovu školu, što se na kraju ispostavilo da jeste bilo dobro. Pa za robotiku sam se odlučio zato što generalno prvi put kad sam to video da imamo u školi mi se jako svidelo, dosta je zabavno. I nekako ja u daljem školovanju ciljam ka tome da se bavim time jer to me ispunjava i vidim sebe u tome dalje, a i ovako od prve godine uvek imali smo drugare i vršnjake, odnosno koji su se bavili time i tako jednostavno to mi je dalo, to mi je bio cilj u stvari. Pa ovako, prvih mesec dana je onako bilo, dok smo se svi upoznali, bilo je onako, nije baš teško, ali otprilike u tom nekom smeru išlo i kako je sve tok godine išao dalje, sve je bilo lakše, upoznavali smo se svi s tim predmetima, profesorima i takođe plus robotika na sve to. Pa da, meni je taj prelazak baš mi onako bio težo, čak sam razmišljao i da se prebacim u drugu neku školu, jer mislim, neki mašinski predmeti, mislio sam da to meni neće da se svidi. Ali na početku jeste bilo teško, ali ta robotika nekako odvaja me od tog, kako da kažem, nekog konstantnog dela koji se radio i to me nešto zadržalo. I posle toga sve kako su godine više prolazile, druga godina već mi je, dosta mi se svidjelo i sad ne bih ništa menjao. Videli smo da je to da našli smo se bukvalno tamo. Da. Od predmeta, uz ove klasične mašinske predmete, mehanike, otpornost materijala i mnoge druge, posebno bih izdvojio kompjutersku grafiku i modeliranje mašinskih elemenata. Jer to je neka, isto pored robotike, to je isto neka stvar koja mi se dosta svidjela, gde mi možemo neki deo koji smo crtali u prvoj godini, gde smo se mučili sa crtanjem, gde možemo mi da zamislimo nekom 3D obliku i možemo da ga izmodeliramo. Pored toga, vrlo interesantno da se radi o tom programu i mislim da je to nešto što će u budućnosti dosta da treba učenicima, jer kako vide ovaj svet, to je za neke mašinice dosta bitan predmet. Tako da to bi se dosta svidjelo i to bi izdvojio, čak bih volio bih da imamo češće tu nastavu, jer je sa drugoj godini bilo 4 puta nedeljno, sad je smanjeno na 2. Mislim da bi ove trebalo da se povećaju, stvarno oko dosta bitan predmet. Ujedno se sklapaju sve neke stvari, se slivaju iz mašinstva, slivaju se u taj jedan predmet. Za mene je uglavnom isti su predmeti bili kao i kod Davida, uglavnom to neko modeliranje, kompjuterska grafika i programiranje, uglavnom sve što se radi na računaru u kojoj mi vežbamo i tako, i to je plus vezano sve za robotiku, mašinstvo, programiranje, to je sastavni deo robotike i uglavnom mi se to najviše sviđa pored svih ostalih predmeta, ono, za to sam se uhvatio. Pa da, i ovo zanimanje našu školu krasi to što, jer pored ovih predmeta koji se obično rade u sveci, računaju i to, dosta imamo ovih predmeta na računaru, kao što prema programiranje, tako da to dosta odskače od drugih nekih škola i od predmeta i to mislim da to jeste veliki plus. Pa za ovo takmičenje na kojem smo sad bili, nije bilo na našu inicijativu, to nas je naša razna profesorka pitala da li bih želeli da se oprobamo u tome, da vidimo kako to radi, jer do sada nikad nismo bili ni na jednom takmičenju. Uglavnom smo uvek stali sa strane i gledali kako to drugi rade, ono, nismo osetali na našoj koži kako je to. I eto, uradili smo kao taj mini, nije oglas, ali baš kao anketu u stvari, prijavu za to takmičenje i čekali smo jednostavno odgovor da bude i oni su rekli da smo upali i nakon toga
počeli smo da radimo jednostavno. Pa da, ja bih želeo da dodam da naša razna Zorica Filipu ide od prve godine, pošto videla da nas to interesuje, ubacila nas je u tu sekciju sa vršnjacima gde su radili na tim robotima i u drugoj godini, pošto je videla da nam se to baš sviđa, ponudila nam je taj jedan konkurs koji je izdao. Mi smo to bez razmišljanja smo prihvatili i uspešno se ispostavilo, tako da hvala nam što nam je dala tu šansu. Kada je počeo taj konkurs i ceo seminar, odnosno kada smo stigli u Petnicu, to je bio prvi deo celog projekta, mi smo robota dobili u pakovanju skroz u deliće, znači i kroz ceo taj, imali smo, zadnjeg dana smo ga sklapali i imali smo pomoć od ljudi iz STEM-ija. Oni su nam kroz prezentaciju objasnili kako da sklopimo robota i onda smo, kad smo ga sklopili, počeli dalje da radimo s njim programiranje i tako. Pa da, jer taj robot on na početku nije izgledao baš ovako. Nima ovu kućicu koja je posle bila za osvijet takvičin, nima ovu ručicu, ovu hvateljku koju smo mi kasnije izmodelili i isprogramirali. On je bio samo, znači, ovako sa ovim nogarima i ovaj plavi sad dizajn, oni su sad promenili dizajn, tako da posljednjeg dana oni su nam, posljednjeg dana je bio taj dan kad smo sklapali, oni su nam objasnili kako da ga sklopimo, tako da su svi, pošto je bilo 16 ekipa, 8 iz Srbije, 8 iz Hrvatske, svako je dobio, znači, po ovakvu jednog robota, to je bio poklon tog programa, u stvari, koju smo trebali, u stvari, bio je ovako uspešno sve obavimo da dobijemo tog robota. Glavna stavka ovog robota jeste ova Arduino ploča, ova plava ploča koja se nalazi dole, znači Arduino, to je poznata ploča koja je spojena elektronikom, ona je više struka, može bukvalno da platforma, može bilo šta skoro da se isprogramira na nju. Na nju je stavljen ovaj shield koji proširuje opcije njegove. Ova gore tabla plava, to je STEM-jeva njihova oficijalna tabla da bi se razlikovao od drugih. Pored toga imamo i ove servomotore koji služe da oni mogu da pokreću nogu. Da, za pokretanje mehanizama. Imamo, ne znam tačno na broju, mislim imamo jedno 12, ali oni služe da bi robot mogao uspešno da se kreće. I pored toga naravno ovi pomoćni dodaci koji služe da bi sve to moglo da funkcioniše bez problema. I dole ispod naravno nalazi se baterija koja služi naravno da održi sav taj napon. Mada malo je slabo, pa samo mora da se puni. Sam cilj robota jeste da on izvrši neku komandu koju mu mi zadamo ili preko računara ili preko telefona. Može da se napravi aplikacija pomoću koje se on kreće i izvršava naravno sve što mu mi zadamo. I može, odnosno, da radi sve umjesto nas, da nosi neke kockice, da meri te distance, da se pokreće, da prati zid, nešto, bilo šta, ono što nama padne napad. Pa zapravo, prvobitna svrha ovih stemija proizvođača ovih robota jeste zabavno edukativna, da se kroz ove robote mališani, naravno stari učenici, mogu da uđu u neku početnu fazu robotike, mada na sve to može da se doda još neki šili, to stvarno može da bude jedan ozbiljan robot, kao što je u našem slučaju, može dosta toga, dosta je opširno. Kada se završio ta faza u Petnici, mi smo, seminar da, u Petnici, mi smo došli u školu, spakovali robota, dok nismo dobili, nakon par dana smo dobili zadatak od njih iz STEM-ija i počeli da radimo zadatak koji su nam oni dali. Inače, prvi put kad smo videli zadatak je bio da se pređu neke prepreke, da se neke kockice stave u bazu, bi onako izgledao je stvarno malo komplikovan. Mislili smo da imamo većih problema, ali kasnije ispostavilo se da smo uspešno to odradili, da nije bilo to što teško, ali prvi utisak je onako bio baš malo. Da, imali smo pomoć profesora elektrotehnike koji nam je pomogao da napravimo samu aplikaciju i sve što nas je zanimao, on nam je jednostavno pomogao što se tiče robota, da ga isprogramiramo, prenos podataka i sve što treba za robota, kretanje. Pa da, jer zadatak se sastojao iz dva dela, to je iz dva dela što se tiče ove hvateljke,
jer je trebala ona da se osmisli, da se izmodelira i kasnije to da se isprogramira kako bi ona mogla da vrši tu funkciju. Oko modeliranja tu ne bilo manje problema jer naš smer jeste to zašto, jer baš ispostavilo se da ona na početku što sam se dvumio da je u stvari baš dobro što sam pisao taj smer jer je dosta mi pomoglo oko toga. Tako da tu modeliranje nije nam predstavio neki veliki problem. Ali je tu isto dolazilo do problema s ovim zupčanicima, sa kretanjem servomotora, sa hvatanjem, pa smo morali da stavimo i ove gumice kako bi bolje hvatao predmet i ti predmeti koji su dodani. Posebno mi nismo imali štampač ovde u školi i u gradu, isto teško se nazvao, retko kao škola ima to, Kruševac nije toliko veliki grad, imaju neki privatnici, ali čak zanimljivo da jedan privatnik ponudio nam je cenu za štampanje to ruke koja je bila jednaka ceni celog robota. Tako da... Da smo to odbili, ali našli smo dosta posle povoljno i uspeli smo i taj problem da rešimo, tako da smo tu ruku izmodelirali. Kasnije za programiranje tu nam dosta pomogao profesor Boban Ilić iz elektrotehnike, jer mi kao mašinci elektrotehnika je čista suprotnost i onda tu imali smo problema kako da tu smo bili slabi, ali profesor nam to objasnio i uspeli smo da to dosta dobro skapiramo i shvatimo. I da, kada smo uspešno uradili samu ruku, izmodelirali je, pustili je da se štampa i kada smo dobili, videli smo da je ona dosta velika i da nam ne odgovara u samom robotu, tako da smo morali posle da je smanjimo, da bi lakše robot radio jer imao je problema pri kretanjima, šejtove i ostalo. I onda kada smo je uradili manju, odnosno kraću, pustili smo sam program da vidimo kako radi, sve je bilo uspešno i samo smo se nastavili da se spremamo dalje. Da, baš ovde kao što ste vidio, ovaj gornji deo tu je u stvari bila ta veća ruka, pa smo kasnije spustili da ne bi morali ceo deo da menjamo, ali da, ono je dosta teže, robot je onako je klimao. Isto jedan problem koji smo bili kad smo štampili te deličare, to je bila lopta pravougaonik, ja mislim, i onaj kao da koji je trebao onda da hvata i da nosi, bilo je problema što smo i štampili smo pogrešne boje. pa smo morali to ponovo da štampili, to jest prefarbali smo druge boje. Kada smo stigli u Osijek prvog dana, nije bilo takmičenja odmah, već smo imali neke radionice predavanja, dolazio je čovek koji iz Amerike koji je radio u NASA i tako nekim velikim firmama i on je pričao o svom programu, šta on radi, čime se bavi, o svojoj, neko isto se bavi robotikom, pa šta je on sve to radio. I uglavnom sa njim smo se upoznali, pričali, časkali i tako dalje. Imali smo isto jedno mini takmičenje koje nije baš bilo vezano za sam ovaj robot. Pa da, bilo vezano za Arduino ploču, malo uvod u to, samo sa sličnim robotom, ono već. Čisto onako da se pripremimo za to. I zadnjeg dana tog seminara je bilo samo takmičenje. Sastojao se iz tri dela. Prvo je bila jedna mini prezentacija koju smo imali, da napravimo sam rad od Petnice do Osijeka, šta smo im to sve radili, kroz šta smo sve prolazili, kakve smo probleme imali i tako dalje. Da, oko te prezentacije ima jedna zanimljiva stvar, da mi smo kući jer tada je stigla informacija da ta prezentacija može da traje 15 minuta i da može da bude na našem jeziku. Mi smo to sve kući spremali, dobru prezentaciju smo napravili i kad smo stigli tamo došla je druga informacija da prezentacija treba da se ispriča na engleskom jeziku i da traje 5 minuta. I onda tih 15 minuta morali smo 5 minuta da skratimo i to je malo bilo nezgodno, ali uspeli smo to da odradimo. Iako je bila prezentacija na srpskom, to nije smetano, ispričali smo sve na engleskom. To je bilo zanimljivo. Tako da, to je, u toj prezentaciji isto smo najviše bodova osvojili, jer se to isto rangiralo se, da. Nakon toga je... Da, u žiriju inače bio je taj čovjek iz NASA, Chris McQueen, koji je pre toga držao predavanja robotike u njegovom iskustvu prolazio je njegovo lansiranje i moje lansiranje neke na Marsu isto oko robotike, tako da to nam je dosta značilo za robotike, njegovo mišljenje i njegovo to iskustvo. On je bio u žiriju i ovi ljudi iz Sajma koji su u Petnici, još kad smo bili pomogli da sasvimo tog robota,
Tako da prvi dao je bila ta prezentacija, drugi dao bio je sam dizajn robota. Mada tu baš i nismo se slavno prošli. Baš snašli najbolje. Da, jer kući nismo ništa ni osmišljali, ovo smo samo tamo na kratko izmodeli ovo u kornjaču, pa je struje se ugasila, nismo stigli ni do kraja ni da je završio, pa smo stavili ovo kao našu zastavu koja prezentuje Srbiju. I sam treći deo i glavni se sastojao iz tog zadatka. Imali smo 5 minuta, ja mislim, vremena da on maksimum 5 minuta da uradi ceo taj zadatak. Mi smo ga uradili otprilike za nekih 2 minuta, ja mislim. I pošto smo imali, kada se neka prepreka udari ili nešto, tu se dobio kazneni poeni, da. A ako se sve prođe lepo, dobio se, odnosno, skraćuje se vreme, bonus poeni, da. I tako kada se to sve ukupno kada se uradilo, mi smo po vremenu bili najbrži i kada se sve to sklopilo na kraju, kada se izračunali, mi smo bili najbrži. Kad kaže drugi da smo bili najbolji, to znači da smo osvojili prvo mesto na tom projektu, odnosno međunarodno takmičenje iz robotike u Osijeku i bili smo presrećeni, jer u samom početku znali smo da mi to možemo, ali ipak bilo je onako malo nezgodno, ali na početku stvarno bili smo presrećeni i naša profesorka Zorica Filipović, tako da ispalo najbolje kako je moglo. Kada se takmičenje završilo, od svih drugara i profesora dobili smo jako veliki aplauz i svi su nam zahvaljivali i svi su uglavnom, ono, nije baš da su bili uz nas, ali ono, tu smo svi bili, ono. Samo neki baš mali delovi su prelomili da mi pobedimo, ali uz svu sreću. Pa da, glavni cilj je i bio, pošto je to bilo škola iz Srbije iz Hrvatske, da se ti odnosi koji su se pokvarili zbog tih rata i sve što je bilo između te dve zemlje, da se ti odnosi poboljšaju. Tako da, glavni cilj jeste bio da mi sarađujemo sa njima i da jednostavno te zemlje koje su nekad bile jedna zemlja, da mogu svi. I naravno, proizvod svega toga jeste ovaj 3D štampač koji se nalazi s moje leve strane. To je bilo kao nagrada za pobjedu takmičenju, da. I taj 3D štampač kasnije je došao, uručili su nam iz američke ambasade, ateše za umetnost i kulturu Michael Brook. Tako da ovde, u ovoj prostoriji je bila ta prezentacija. I da, ovde već ima neki deo što smo već počeli da radimo. Ja sam Nađa Mijajlović, dolazim iz osnovne škole Žabare, koja se nalazi isto imenom selo Žabare. Trenutno sam učenica 8. razreda. U 7. razredu sam osvojila prvo mesto na republičkom takmičenju iz tehničkog informatičkog obrazovanja. Isto takođe sam u 6. razredu osvojila drugo mesto na republičkom takmičenju iz tehničkog informatičkog obrazovanja. Kad sam krenula od prvog razreda, ja sam jako voljela prirodne nauke, voljela sam da istražujem, jako sam voljela da crtam i da skiciram. Voljela sam čak i da pravim neke stvari, da izmišljam, da stvaram nešto novo. Onda sam krenula od trećeg razreda sa takmičenjem, gde sam isto postizala jako zapažene rezultate iz matematike i srpskog jezika kao recitator. Onda, kad sam krenula 5. razred u školi Žabare, svi su moji drugari hteli da krenu sa tim takmičenjima iz matematike, srpskog, biologije. Ja sam bila zainteresovana za ta takmičenja, ali sam htela nešto kreativno i onda sam došla do tog predmeta tehničko i informatičko obrazovanje. I u 6. razredu sam odlučila da se takmičim. I to me je dovelo do jako velikih i zapaženih rezultata, što mi je jako drago, ne samo za mene, već i za moju školu, koja je jako mala i koja se nalazi u malom selu Žabare, a dostigla je takav uspeh i baš mi je drago što je to baš zbog mene. U 5. razredu, kada sam videla kako izgleda tehničko-informatičko obrazovanje, meni od prvog časa to bilo jako zanimljivo. I krenula sam u 5. razredu, sam se dosta trudila jer sam saznala da u 6. razredu krećemo na takmičenja i onda kad sam došla u taj 6. razred, ja da sam dočekala. I onda smo krenuli ja i nastavnik Miloje Mitrović da se pripremamo. Takmičenje se sastoji iz dva dela. Prvi deo je test, to je teorija, a drugi deo jeste izrada modela.
I to je jako zanimljivo. Model se pravi, prvo nam se pravi od kartona, a zatim u starim razredima kao u sedmom sam pravila od lima, a sad u osmom isto ću se takmičiti, ali ćemo vidjeti šta će da bude. U šestom razredu kad smo dobili poziv da krenemo sa pripremama, ja i Nastik smo krenuli u decembru te godine da se spremamo i svakodnevno, svakog dana smo sve više i više. Prvo smo vežbali testove iz prošlih godina, zatim smo krenuli sa modelima. Ja sam kod svoje kuće sa velikom radošću i sa iščekivanjem velikim radila i napor puno ulagala. Nisu bila velika očekivanja od svih, ali meni je drago što sam ja dokazala svima da ja to mogu. Prvo u šestom razredu kad sam videla da sam stigla do Republičkog, ja nisam mogla da verujem. Zatim drugo mesto, to je za mene bio jako velik napredak. E onda sam ja htjela da osvojim nešto više i nešto bolje, jer sam se nadala, imala sam veru u sebe da mogu da dođem do tog prvog mesta. Onda sedmi razred, isto su, samo što sam ja jako više i više ulagala truda da bi to izgledalo jako bolje, da bi ja stigla do tog prvog mesta. I na kraju, kad je došao taj dan i to republičkog takmičenja i kad sam saznala da sam imala maksimum od maksimuma 100-100 i da sam prvo mesto, meni je bilo jako drago jer sam dokazala svima da ja to mogu. Vežbali smo svakog dana i ja sam jako zahvalna nastavnicima koji su mi dopustili da izgubim neke časove da bi provela i da se spremim jako dobro. Vežbali smo od 2 do 3 časa svakog dana i onda kad sam dolazila kući ja sam crtala, provodila vremena na računaru da bi što više uspela da naučim. Tipa negde kući sam vežbala do... Naravno, iako sam uložila dosta truda i izgubila dosta časova, nisam zapostavila nijedan drugi predmet i trudila sam se da ostanu sve petice kao što je do tada bilo, što je naravno i ostalo i prosjek mi je bio 5.0 kao od prvog, tako i do sada. I nadam se da će tako da ostane, nadam se Vukovoj diplomi, đaku generacije, svetoslavskom đaku. I taj san mi se ostvario, prvi korak, postala sam svetoslavski đak i pozvana sam na tu svečanost, na dodelu nagrada koja će se uskoro desiti. Sa obzirom na to da sam 8. razred, razmišljala sam o tome šta ću da upišem, voljela bih da upišem gimnaziju, a zatim kasnije da se bavim arhitekturom i da budem neki poznati arhitekt. Pošto sam kod kuće vežbala i dosta ulagala truda na računaru, sam nalazila od prethodnih generacija modele koji su pravili uz neke zbirke, uz dosta knjiga od različitih izvođača. Ja sam nalazila različite modele i različite skice, crtala, vežbala, pravila da bi postigla rezultat koji sam već postigla. Pored sveg učenja i priprema, ja naravno da u slobodno vrijeme provodim tako što čitam knjige, volim da recitujem i volim da se bavim glumom. Naravno, to i radim, u slobodno vrijeme glumim, idem u školu glumljenja. Volim da provodim slobodno vrijeme sa svojim društvom i sa svojom porodicom. Ja bih prije svega voljela da se zahvalim, da pozdravim puno svog nastavnika, prvenstveno Miloja Mitrovića, direktorku škole i nastavnike koji su bili uz mene svo ovo vrijeme, moje prijatelje, drugare i kao najveća podrška moju porodicu i moje roditelje koji su svo ovo vrijeme bili uz mene i pružili mi jako veliku podršku.